Dame i gospodo, malo pre reče gradonačelnik da nemamo tolerantnije predsednika Skupštine. Ja tvrdim da nikad Skupština gore nije vođena u istoriji ovog doma. Jedna demagogija, jedna ovako nekorektnost po svakom pitanju. I sada se nadovezujem na tačku. Evo prvo, evo i to da kažem, malo pre ste potpuno pogrešno predstavili ono što sam ja rekao, kao da niste pre dva dana dodali ovoliko materijala i sada promenili dnevni red, pa to je bezobrazno. Ali u odnosu, što se tiče ove tačke, bezobrazluk je, naravno, reći ću i ja, u spajanju, odnosno nije jedna tačka, ovo je spojeno, koliko ovde je, 8 tačaka, i to pokazuje vaš odnos prema budžetu. Mi tačno za ovih 8 tačaka pod par tački imamo, i vi ćete strogo da me opomenete za vreme, imamo tačno po 1 minut i 15 sekundi. Toliko imamo za budžet grada. Oni bi hteli u stvari da nemamo ni to. Vi biste to hteli. Da uopšte ne vidimo šta vi radite, a vi da radite, razmahnuli ste se, svaka vam čast. To se takođe odnosi, ista ideja, i na javnu raspravu. Vi objavljujete, ovde ima izveštaj o javnoj raspravi, došla su samo 2 čoveka, vi krijete, odgovorno tvrdim, javne rasprave ne samo za budžet, nego i za ove cene, to je takođe pod ovom sada jedno od spojenih tačaka, o utvrđivanju prosečnih cena kvadratnog metra nepokretnosti po zonama za utvrđivanje poreza, to je direktno se odnosi na građane. Vi to donosite kako hoćete, bez javne rasprave, faktički. Vi je održite formalno, jer objavite na sajtu, ali nema u listovima, nema na portalima, nema na TV-u, nema na radiju. Pa zašto, gospodo, onda, kada dođu izbori, koristite i portale, i radio, i televiziju, pa i listove, i pisane medije? Zašto onda koristite? A sad ovde nije potrebno. To je zaista žalosno da ovolikim parama, a ja moram da kažem građanima, a i vi to dobro znate, šta je budžet? Pa budžet, to su pare građana koje su se slile i koje su date vama da raspolažete njima, pošto ste na vlasti. Mi se trudimo da to bude bolje i domaćinskije, ne možemo. Ali moći ćemo, nadamo se, u budućnosti. I pustite da kažemo onda. I nemojte da vređate, nisu to gluposti. Nismo mi glupi ljudi. Nemojte da vređate inteligenciju. Mislim da imamo bar prosečno obrazovanje i inteligenciju da možemo o ovim stvarima da pričamo. I nemojte da omalovažavate predstavnike građana. I same građane na ovaj način, sa svim ovim postupcima. E sada, naravno, 175 miliona Nikolić prevozu, penali sad nerealno smanjeni, 11 miliona, bit će više rebalansom. Onda se pitamo zašto pravobranilac na šta troši onih svojih 3 miliona. Onda se pitamo na šta troši gradsko veće, zašto građani daju pare za gradsko veće kad je on jedna obična marioneta jednog čoveka. Kao što i predsednik Skupštine marioneta, odgovorno tvrdim. Ne sme da opomene čoveka da kaže, molim vas, nemojte te reči da koristite. Pa šta je tu strašno? Opomeni gradonačelnika, neće da tu jede. Gradsko veće 12 miliona i 700, pa samo to, gospodo, prebacite za poljoprivredu. I opet za poljoprivredu smanjili ste od 25 miliona na 16 miliona. I kažete da nema para, i još gradonačelnik kaže da je to, tolike su potrebe, ma nemojte. Potrebe su da imamo kamerice i potrebe su da imamo prevoz, a nemamo potrebu da imamo sela. Nemate potrebu da imate sela. Za poljoprivredu, i to nije samo za poljoprivredu, nego ovde piše za poljoprivredu i ruralni razvoj, za celokupni ruralni razvoj, što je i kultura na selu, infrastruktura, i ne znam šta oni pod tim podrazumevaju, ali to je takav termin, podrazumeva sve što je vezano za sela, vi dajete 16 miliona. Pa prevoz je iz sela. Pa molim vas, opomenite, čovek mi upada u reč. I nemojte, ma nemoj. Ja onda šta treba da kažem?
Neću snimaju kameru. Ajde, kaži. Dakle, za socijalnu zaštitu samo 800 hiljada dinara. I vi ovde pričate opet demagogiju da nisu potrebne pare za treće dete i tako dalje. Pa nije ovde reći o demografiji, to je mnogo šira tema. Ja imam troje dece, znam šta je potrebno. Vi nemate, koliko znam zvanično. Prema tome, ovde je problem odlazak stanovništva, ne upadajte mi u reč. Ovde je problem odlazak stanovništva iz ovog grada. I imamo i belu kugu i odlazak. Vaša politika zaista će ostaviti dubok trag, kao što ste rekli, ali krajnje negativan, jer se grad prepolovio. Za koga dajete 175 miliona za prigradski saobraćaj? Za sela koje su se prepolovila i kojima nećete da date 16 miliona. Svaka druga stavka je ovde veća. A socijalna zaštita 800 hiljada dinara, ne mogu da verujem. Odnosno zdravstvena zaštita, izvinite. Zdravstvena zaštita 800 hiljada. Jeste da se to plaća iz Republike, ali ljudi sada su na nivou epidemije oboljenja, tu su i lekari, i rak, i mnoge druge stvari. Koliko vi razmišljate o tome? Sa ovih 800 hiljada razmišljate. Obraćam se vama koji vladate. Rekao sam da skupštini se obraća. Ne piše nigde u poslovniku da ne mogu se obraćam. I meni se neko obraćao i rekao da ovde promovišem demagogiju. To nije demagogija, to su činjenice. To je dubok trag. Poljoprivreda. O mesnim zajednicama. Ja bih molio Nelija, s kojim imam korektne odnose, da dođe i da kaže po čemu je on to poseban, osim ako nije u nekim posebnim odnosima sa gradonačelnikom. Vi ste toliko minimizirali, odnosno u mesne zajednice, i uništili smisao postojanja mesnih zajednica sa ovih 150 i dve, to se vidi i kroz to, ne samo kroz to, da one više nemaju nikakvu moć. To je takođe nešto što je mogućnost građanima da odlučuju, da se samoorganizuju, a vi treba da pomognete to. Vi gradske mesne zajednice neke pomažete sa stope, to nije pomoć, to je samo za tog službenika tamo iza papira. Uništili ste, sve ste feudalizovali, sve odlučuje jedan čovek koji kaže da je sve donela skupština, pa naravno, da li ste vi nekad razmišljali svojom glavom ili ste samo gledali dalje onaj kome je nešto naređeno podigo ruku ili nije podigo ruku. I onda vi kažete, skupština je donela. Pa vi ste, gospodine Ničiću, sve to doneli. I kažete da vam je san asfaltiranje svih ulica. Ja znam da je san, jer u ovom vašem pamfletu, koji stalno pokazujem, jer ja volim da gledamo dijahrono kroz vreme, prva stavka, a vi to dobro znate, je asfaltiranje svih ulica u gradu. To ste, u pravu ste, 2004. odsanjali, bar po ovome. Ali ste takođe sanjali da 2008. godine sve ulice budu asfaltirane. Obmanuli ste, kao i većina ovih stavki nije ovde ostvarena. Kada će novac građana da ide za halovo, tamo se gase požari, za sređivanje, za ekologiju? Izvršenje budžeta takođe pokazuje, vi ste i od onih minimalnih para koje ste dali prošle godine, odnosno ove godine, za poljoprivredu ostvarili samo 14 i nešto posto, niste ni 15. Tu se vidi da ste, evo recimo, tu se vidi do čega vam nije stalo u stvari, a to je najvažnije. Zaštita životne sredine, realizacija do septembra, do kraja septembra 31,68%. Osnovno obrazovanje i vaspitanje, duboko ste zašli prema kraju godine, vi ste ostvarili manje od 50%, 45,56%. Tu pokazuje, tu se vidi vaša politika. Ali je zato bitno da po vama imamo neku bezbednost sa kamericama, petogodišnji projekt gde se svake godine daje skoro 50 miliona, neću sada da računam koliko je to, i da se da za prevoz koji više nije besplatan 175 miliona svake godine.
Pa jeste, vi ste zatekli Nikolić prevoz, to znamo, ste se lepo dogovorili posle. Mogu ljudi se dogovore i posle. Prema tome, ja ne znam ko ovde priča demagogiju. Mi smo u propadanju, najbolji pokazatelj vam je broj stanovnika u gradu. Evo da vidimo sada zvanični popis, sela su se prepolovila, grad se prepolovio.